pogrešan put, 100. put stoji prvi prava vrata, jer sam šampion neuspjeha prvaka. Ajmo u Beograd. Dobro, više razloga. Znači, broj 1 je top emisija. Znači, emisija je dobra za djecu, znači ovo je sve pokrenuo zdrave, sve, to je dio sportskih igara mladih, znači za mlade izvanredno, za djecu. Kao svojevrsna lektira, znači s druge strane je dobra za navijače, dobra je za sportaše, dobra je i meni u mom poslu kao trener. Dobro je za djecu i za roditelje da vide što je jedan vrhunski igrač ili funkcioner mora proći u svom razvijanju i da se vidi da nije, ne da nije nužno tako, nego da su rijetki slučajevi gdje sve ide po nekakvom planu, bezbolno, bez poteškoća, problema. Da jednostavno se vidi da je ona stara latinska peraspera ad astra, znači trnjem do zvijezda, da to nije mit, da to nije samo legenda, nego da je to u biti najveća istina. I u principu da čak što više, da je što je uspješniji čovjek, da je više poraza i više poteškoća prošao. I upravo su one nisu ugodne, da se razumijemo, ali one su te, ako se izvučeš iz njih, koje kuju velikane i šampione. Sve do ti jednog. Zdrave, koji mi je veliki prijatelj i koji me zamolio da mu uskočim u par emisija koje on naziva specijalima. Teško mi ga je bilo odbit. Trećina vremena sad trenutno. I četvrto, jako bitno je to što je i meni ovo veliki izazov. Ja ne znam kako ću ovo raditi. I s druge strane će biti sportski velikani, gdje je meni izuzetno zadovoljstvo i prilika s njima pričati i pitati ih neke stvari i zainteresirati ih za neke stvari da se otvore. Željko Obradović je jedinstven. On je dakle iz moje branše, on je igrač koji je postao trener. To u čemu on radi, to nije napravio nitko u sportovima s loptom na vrhunskom nivou. Ja ne vjerujem da će iko to ponoviti. Dakle, on se ekspresno, kad je krenuo ko mlad trener, on se ekspresno dočepao vrha i ostao na njemu nevjerojatno dugo. I po tome je on jedinstven. Ima tu još jedna privatna stvar. Znači, mi smo, to je bilo 2014. radili smo u istom gradu. On je bio trener Fenera, Fenerbahča, ja sam trenirao Bešiktaš. I kako imamo zajedničke prijatelje, do mene su dolazile
Oni su nas pokušavali spojiti za kavu, razgovor, večeru. Šta znam. I naravno da to htio. Međutim, znaš kako to često biva kad živiš u istom gradu. Sutra ću, pa utakmica, pa ovo, pa sljedeći tjedan i paf, i godinu dana proleti. Ja odem u London i paf. I to mi je jedna od onih malih, velikih stvari. I sam se ja često sebi zamjerio. Zašto? Pa kako si mogao to napraviti? Godinu dana. Evo, dragi Bog sve vidi. Sad mi je došla prilika i ne pada mi na pamet je ne iskoristiti. Željko, svima nama, naravno i meni osobno, iznimno je zadovoljstvo ugostiti te. Znam za količinu obaveza, nedostatak vremena, utakmice, pripreme i što svaka od njih nosi sa sobom i stvarno ti ima cijele ekipe od srca zahvaljujem što si odvojio vremena biti s nama. Najprije, kako si zadovoljan sa trenutnom situacijom u kojoj Partizan ide dobro, hvala Bogu, u kojoj Partizan dočekuje sad ovaj ne rasplet, ali hvatanje pozicije, jako bitan dio sezone. Da, pa hvala tebi što imam i zadovoljstvo i veoma mi je drago da razgovaram s tobom. Pošto si ti moja struka, pošto smo mi treneri i naravno neko ko apsolutno razume, ovaj trenutak sad je trenutak koji je veoma bitan za nas zato što sam probao igrače da objasnim da maltene svaka utakmica nam je kao finale. Jedini način da nastavimo da budemo konkurentni i u Euroligi i u ABA ligi je upravo taj. Da svaku novu utakmicu doživljamo kao finale. Na neki način presija, ali s druge strane zadovoljstvo što radiš ono što najbolje znaš i što najbolje umeš da radiš. Točno, bravo. Znaš šta, pripremajući se za ovaj razgovor, sam primijetio da mi je to i lako, istovremeno i teško. Lako jer si čest gost, otvoren si, spreman na razgovor. Često si gost u studijima. Je li to podcast, je li to seminar, je li to filmovi, serijali. Dakle, ima puno materijala o tebi sa izvanrednim temama, pitanjima, dubokim odgovorima i sve je to super. A s druge strane, sve je već rečeno i vrlo je teško naći nešto što nije rečeno o tebi. I htio bih upravo to pitati, jer mi je to jedna anomalija koja mi je zapela na oko. Često su najbolji treneri, ovi genijalci taktike ili frikovi discipline, oni su često zatvoreni, ne odaju puno, ne otvaraju se puno. Ili su introventni taki, ili na taj način čuvaju neku karizmu, kroz tu mistiku o sebi, kroz nedodirljivost. Ti si s druge strane, što sam rekao sad malo prije, izuzetno otvoren, primaš ljude da gledaju treninge, seminari, podcasti, ima toga. Kako to objašnjavaš? Pa, najjednostavnije, ne umem da budem neko drugi, ono sam što jesam i ponašam se onako kako mislim da jedino moguće se ponaša neko ko je trener, a hoću da se vratim na to da smo sad u 2025. godini, da je protok informacija takav da praktično nemoguće da se nešto sakrije. I u tom smislu je i ovo o čemu ti pričaš, što si me pitao, znači otvoren i spreman uvek da podelim sa svima onima koji misle da ja mogu nešto da im ponudim. Ne znam koliko je to moguće i koliko je to ljudima interesantno, ali sve ono što imam u sebi želim da podelim i kod mene na trening dolazi mnogo ljudi. Nikad nisam kriv, zato što ja mislim da je to do njih kako će oni posle da neke stvari, ako su im se svidjele, kao što sam ja nekad gledao neke druge ili kad sam davno radio s pokojnim profesorom ili s Dudom Ivkovićem, uzimao od njih njihova iskustva i primjenjivo na ono što je rad sa igračima, što je u krajnjoj liniji, kao što znaš, trener si kao ja i to veoma uspešan. I ovaj razgovor koji imam s tobom je upravo specifičan u tom smislu da prvi put razgovaram s nekim za koga sam siguran da razume ono što sam ja, a to je da sam trener, isto kao i ti. Bravo. Je li smatraš, ti si stariji neko vrijeme, međutim to je ništa, ja smatram da smo generacija, jer se danas više promijeni u godinu dana nego tad u 8 godina. Ali recimo ja mislim da je odgoj
ne govorim o politici, govorim građanski i sportski odgoj koji nas najviše interesira, u državi, u tadašnjoj Jugoslaviji bio izniman. Nekako smo svi bili, ono što mi u Dalmaciji znamo reći, u 20 deka. Svi smo imali iste tenisice, ista večera je na kraju krajeva bila. To je, je li to pomoglo kasnije pri igračkom i kasnije pri trenerskom poslu odrastanje na taj način? Kad je bilo to ono drugarstvo što vi znate tu reći. Da, to je sigurno. Ako se vratimo u ta vremena, mi smo živjeli zajedno. I svako je pokušavao da se na neki način razlikuje u tom smislu da ima možda neke bolje patike ili neku bolju majicu, ispadao smešan. Biti isti u tom trenutku je bilo nešto što je bilo normalno. Je bilo i cool, da. Težili smo, da. Tim je bio. Jedni druge smo hrabrili, bodrili. Naravno da je individualnost uvek nešto što ima važno, ali kad si rasteš u okruženju i ono što je za taj period bilo važno, to je imao si roditelje koji su bili uz tebe, imao si školu, prave nastavnike i profesore koji su te učili pre svega životu, a ne onome da budeš vukovac i da bubaš i da tako završaš školu, ali si imao i školu ulice. Ne ove ulice koja te vodi u neke katastrofalne odluke, nego ulica koja ti pomaže da budeš pravi čovjek u svakom smislu. Da poštuješ onoga koga treba da poštuješ, da razumeš neke koji nisu pravi i da te i ta ulica na kraju kraja izvede da budeš pravi čovjek, da ceniš prave vrednosti, što ja verujem da i ove generacije sad imaju veliku priliku da se negde izjednače sa nama u tom smislu. Jer mislim da ovo je sad 21. vek, kako je se razvijalo čovečanstvo, da neke vrednosti ljudske su uvek bile najvažnije. I ja se nadam da će tako i da se nastavi. Točno. I još u to doba je bilo je sve, uvjeti nisu bili najlakši, ali su bili idealni. Znači ti sam kažeš da ti je najbolji poklon koji si dobio bila bicikla, jer je trening bio daleko. Znači morao si pomući tići na trening. Onda govoriš, za basket ima jedno igralište. Ima vjerojatno jedna ili dvije lopte. Ako izgubiš basket, moraš čekati 2 sata. Znači svi ti uvjeti te jačaju, ništa nije lako. Lakše je odustati, međutim isto tako te tjeraju da ako prođeš tu kalvariju, što se kaže, ništa nije lako, da to u biti kuje šampione i kuje posebne ljude. Pa ništa bolje nego da kad prođeš sve to budeš ponosan na sebe šta si prošao. Jer znaš da ti to nije bilo lako. Znači morao si se boriš se, život je borba, uvek se boriš za bilo šta. U bilo kom segmentu života. U sportu je to naravno veoma naglašeno. Ali jeste i upravo taj, sećam se i tog prvog poklona i drugo prvih lopti. Nekad je bila najvažnija stvar da imamo 2 lopte na basketu. Da ne daj Bože se jednoj desi da može druga doleti, a nekad je bilo da i nemamo to. Pa smo onda igrali s nekim drugim rekvizitima. Jel? Ja se sjećam da sam u stanu, odnosno u kući mojoj imao tu garnišlu i ping-pong lopticu sam. Ovu za stoni tenis. Po ceo dan sam ubacio gore. I to je moj kum s kojim sam odrastao tu iz Čačka. Na ta prijateljstva sam naravno i tekako ponosan. Mi smo po ceo dan šutirali tu. Glumili da je to košarka. A onda moje sreći kad sam pokojnog oca zamolio da u ulici koja je pored moje kuće napravimo koš na banderi gore i da možemo tu da igramo, toj sreći nije bilo kraja. Ja sam imao koš, znači da mogu kad god imam slobodno vreme da izađem i da šutiram loptu na koš. I to je ta sreća, ne znam kako to da objasnim, to ne postoji poređenje sa tom vrstom zadovoljstva koje sam ja u tom trenutku osjećao. Jel se sjećaš tvog prelaska iz juniora borca u prvu ekipu? Svog prvog, ali prvih utakmica, prvog ulaska u slačionicu. Tad nije bilo lako, jer je Borac dobar klub, trebalo se do 28 godina ostati. Koliko se sjećam, koliko sam pročitao sam, ti si pitao profesora Nikolića da bi išao na posudbu. Htio si igrati, on je rekao ne, ostani, igrat ćeš tu. Jel se sjećaš tih početaka u prvoj ekipi? Jel ti bilo teško? Je li to ispunjenje sna, ponos? Kako si se osjećao? Odrastaš u sredini gdje su Kića, Radmilo, Vlade, Arsić, Drobnjak. Sad ne nabrajam mnogo tih dobrih igrača i onda ti dolaziš kao junior
i prvak si tadašnje države. Jedina titula borca iz Čačka u toj državi je ta moja generacija. I ja sam kapiten, najbolji igrač, najbolji strelac. I onda naravno se dešava jedna nevjerojatna situacija. 78. godine Profa Nikolić, koji je prvak Jugoslavije u Manili, dolazi da bude u Borcu savjetnik. Ali on je čovjek koji dolazi svake sedmice, drži treninge i tako dalje. I ja krećem da radi s njim i shvatam da ono što sam ja mislio da je košarka kao playmaker, ali i strelac, da to nema veze sa onom košarkom koju on vidi. I ja naravno padam pod njegov strašan utjecaj. I krećem da se menjam kao igrač, da igram kao playmaker i to što je on tad meni usadio, mene drži do dan danas. Ali upravo to, veoma si se lepo pripremio, to je godina kad ja želim da igram i ja mislim da je to najvažnije za mladog igrača da dobije priliku da igra, bilo gde. Točno. Ja ne želim da sedim na klupi, jer ispred sebe ima mnogo dobrih igrača i kažem profesoru, odnosno on mi kaže, mladiću, čujem da ti želiš da ideš u Radnički Kragujevac. Ja kažem, da profesore, zato što ću da igram. On kaže, igraćeš ti i ovde. Ja kažem, jel vi to meni garantujete, obećavate? Da. I naravno nekom čovjeku što je profesor, a i mom tadašnjem treneru, pokojnom Slobodanu Koprivici, Conji, verujem. I ostaje mi verovatno jedna od presudnih zaista stvari u mojoj karijeri kao igrača je bila što je Borac sljedeće godine ispao iz prve lige i napravila se nova generacija igrača. Mnogi ti stari su otišli u vojsku ili otišli u neke druge klubove i mi mladi smo dobili šansu. Ja dobijam šansu da igram. I otvara mi se sve. Treba se otvoriti, dakle. I to je sreća. Kad pričamo o sreći, to je, nažalost, moj klub ispao iz lige. Pre toga smo bili 5. u staroj Jugoslovenskoj ligi. Igrali čak i kup Koraća, ali onda ta sezona verovatno dovodi do toga i zbog putovanja i zbog svega da ispadamo iz lige, odlaze stari igrači i mi mlađi dobijemo šansu. I od tog trenutka moja karijera kao igrača kreće uzlazom lige. Svako ima taj neki trenutak. To je sreća. Treba se otvoriti. Međutim, veliki igrači, veliki ljudi iskoriste tu priliku. Znaš. To je to. To je ta razlika. I dobro, igraš u Partizana, je tako. Član si reprezentacije, ide sve kao po špagu, što mi kažemo dole u Dalmaciji. I sad 30 godina vučeš jedan potez koji iz današnje perspektive izgleda kao najbolji tvoj potez u karijeri, ali znaš, ja sam cijeli život, 40 godina sam u nogometu ili sportu i ima Kroos iz Reala se oprostio, ali sa 34 lani, ali igrač želi igrati, pogotovo ako je dobar, a ti tada igraš dobro, još te čeka euro. Yes. Znači, medalja je garant. Kako si se odlučio? S kim si se savjetovao? Kako? Sam se sobom. To je ta situacija gdje sam ja kapiten te reprezentacije i znamo da će da bude zlato najvjerovatnije i da ćemo da ja treba podižem pehar, ali nešto tu u meni je Kića zove. U noć mi se vraćamo iz Poreča s pripreme reprezentacije, idemo pokojni kum Sava i ja kod njega i kažem ili sad uzimaš tim ili ne može. Uzimamo drugog trenera i ja u tom trenutku presečem. Kako da ti kažem sad, kako da ti objasnim to, Slavene, kad u tom trenutku niko živi sem Kiće i Save, ne veruje ti, ne veruje ni najbolji prijatelji. Svi kažu ti nisi normalan. Zato što u tom trenutku ja sam prvi put pred nekim ugovorima ozbiljnim jedan klub iz ex države, a jedan klub iz Nemačke. I to su u tom trenutku veoma ozbiljan novac. Prvi put u životu sam ja... Nisi igrao vani, znaš, ti si žoc, ti si dobar, ti si top igrač, ti si playmaker, ti si bitan. Ali ja znam da to što mi se nudi, to je ono što bi ja voleo da radim. Ali tebe to čeka. Da, čeka. Nije samo Rađa to... Ali neće Kića me čeka. Ali svi kažu ti si taj i sam si rekao prije 5 minuta ja pišem treninge. Da. Znači ti si, to će doći. To neće doći možda Partizan. Je, prigode beru jagode. Ja se slažem. Da. Ali tebe to je zicer. Tebe to čeka. Znaš kako, ja sam uvek govorio odluke kad donesiš i živiš sa tom odlukom. I ne razmišljaš poslije toga možda je bilo bolje ono drugo. Donosi odluku i živiš s tim. Ja sam donio odluku tad zajedno sa Savom. Oni nisu htjeli da čekaju završi evropsko prvenstvo i ja sam presekao. Naravno da u tom trenutku je to izgledalo
neverovatno, pogotovo posle toga što mi smo krenuli da pravimo tim i krenuli da radimo i gde god smo igrali te prve utakmice, svi smo nas dobijali po 50 razlike. I naravno da su ljudi krenuli pričati, Partizan potpisao ovog igrača i tako dalje. Onda su se ovi momci što su bili po raznoraznim reprezentacijama, juniorskoj i seniorskoj, znači pričamo o Saši Daniloviću, Đorđeviću, Rebrači, Šilobadu, Lončaru, Nakić se vratio, ne znam gde je bio, uzeli smo Vladu Dragutinovića i Koprivicu iz IMT-a, ovog Stevanovića iz Radničkog i tako dalje i napravili tu ekipu. Jedini iskusni igrač bio pokojni Dragiša Šarić i onda smo krenuli da radimo pripreme i krenuli da igramo turnire. I onda je naravno to izgledalo totalno drugačije. Krenuli da pobeđujemo, odjednom sad se kao, šta se ovdje dešava? Ali dešava se da sam ja neko ko ne spava 2 meseca, svaku vežbu koju dajem, razmišljam šta će da se desi ako mi igrač pita. Moram da imam spreman odgovor. I imam spreman odgovor. I imam sreću da oni meni veruju, jer sam bio kapiten. I znači što se tiče ljudskosti, što se tiče mojih karakternih osobina, oni nemaju problem s time, ali imaju problem da vidimo da li ovaj trener zna. A ja im pokazujem da znam. A onda imam naravno najveću sreću da je pokojni profa uz mene, koji me uči i koji ja upijam. I ja onda 2 godine provodim u Partizanu i posle te prve fantastične ne idem za parama, ne jurim neke angažmane u inostranstvu, nego ću raditi s profom i radim besplatno u Partizanu, godinu dana. Nema para. Strašno je teška situacija, ali ja to volim i ostajem tu da bi napredovao. I kad vratim film, sam sebi čestitam. Bravo, dobro si ovo uradio. Fenomenalno. Rekao si da tvoja izjava je da ti je najdraži ili najbolji kompliment dao Duda Ivković s kojim si vezan, je li? Maksimalno kad je rekao da nije vidio trenera ili čovjeka s tolikom intuicijom kao ti. Da. Jesi li intuiciju, je li koristiš i pri zamjenama, ali i pri nekim većim odlukama tipa prekid karijere ili odabir novog kluba i to? Dobro, intuicija je više povezana za ove situacije što se tiče utakmica, što se tiče stvari u kojima moraš brzo da reaguješ. I to je obična utakmica ili šta znam kad se odlučuješ toku leta, imaš opcije 2-3 igrača, svi znaju ko je dobar igrač, tako dalje, ali tražiš nove informacije, kakav je kao čovek, da li će da ti utiče na atmosferu u timu, da li će da se uklopi i tako dalje. Ali intuicija je upravo ove stvari, trening, utakmica, zbog čega praviš izmenu, zbog čega menjaš odbranu, zbog čega želiš da odigraš ovaj napad i tako dalje. U tom smislu. Inače, odluke, kada već sam rekao, odluke donosiš i živiš sa odlukom. Ja ne znam čovjeka koji uvek donosi dobre odluke. Ja mislim da takav čovjek ne postoji. Ne, tamo posla. Ne postoji takav čovjek. I kad donosiš odluke, ti donosiš odluke i živiš s tom odlukom. Ok, ako ideš i vraćaš se unazad, mogo sam ovo ili možda ono bilo bolje, to je gubljenje vremena, nego donosi odluku i živiš sa tom odlukom. I uvek sebi kažeš ovo je najbolja odluka. Ali je treba donijeti. Treba je doneti. Treba je doneti. Ja na sreću imam neke ljude koje poštujem i koje volim i do čijeg mi mišljenja veoma stalo. Ali uvek sam donosio odluke ja na kraju. Da. To je moja odluka. Tiče se mog života, tiče se mog tima, tiče se moje porodice. Znači, ja želim da ja donesem, ali naravno da ću saslušam jer imaju ljudi kojima verujem i koji su oni koji su uvek tu za tebe. Nekad pobeđuješ i nekad ti je lepo i tako dalje. Jer pričamo stalno, ja ću sad otvorim telefon posle pobjede, ja znam da je to 200 poruka, kada izgubim znam da će bude onih 5. Da. Onih 5 će da bude. To je onaj prvi prsten tvoj koji te štiti i koji ti je. Ti su tu i ti su najbolji uvek. Dobro. Sad da malo pričamo o tome. Znači ti odabereš, ako si bez posla, odabereš klub. Sad biraš igrače. Naravno da postoji scouting i to je tako. Da. Ja sam pročitao, naravno to je detaljno, ti dobijaš izvještaje. Na kraju krajeva i znaš što je tvoj život, znaš ko je kakav igrač. To je košarkaški svijet isto mali. Tako. I od trenera, i od suigrača, i od frizera tražiš informacije da prikupiš to. A pri odabiru, kad moraš ono malo od nečega odvojiti, je li odvojiš od karaktera ili od kvalitete? Hoćeš li uzeti nekoga ko ti ima neko ko daje 15-20 koševa svaku utakmicu, ali nije baš najbolji u slačionici. I obrnuto.
di ako ne možeš idealnog naći, jer idealni neće doći u Partizan, nego hoće ostati u Reala. Tako je. Kako reagiraš? Di odsjećeš ono? To nije lako, ali je veoma lepo pitanje i da prepoznaš dobro igrača, to svi prepoznaju veoma lako. Kad je dobar igrač, to je lako. Ali upravo ove stvari, druge koje su bitne. I ja sam uvek govorio, broj jedan je da je dobar igrač. I sad kaže, imamo 3 playmakera, a ima i ovaj 4. Nek dođe i on. Nešto je dobar, će ti dati dobro. A kad je neko loš, on ne može ništa da ti da. Znači, to je prva stvar. Naravno, dobar igrač, prepoznaješ. Onda kad već praviš tim, onda praviš kompoziciju, zna se kako se pravi košarkaški tim po pozicijama i gledaš šta ti treba. Čak i u toku sezone, kad dođe do nekih povreda i tako dalje, i ako imaš problem, ne znam, povredila ti se 5, visoki igrač. Ali nema dobrih 5 na tržištu. Pa ne moramo da uzmemo 5, ajde uzmemo nekog igrača za koga će svi u timu, kad ga budemo uzeli da kažu ovaj je dobar igrač, ovaj će nam pomogne. A ne da uzemam prosek 5 i će kaži, gde dovodiš ovoga, ovaj nema šanse da nam pomogne ništa. Da. Šta ću ti kažem? Znači, kvalitet je broj 1 uvek. Apsolutno. Ali onda ali imaš i ti kao trener da pričaš, da nekoga ubediš, da mu kažeš, slušaj, ti si slon tim stvarima, ajde da vidimo malo, Bato, jel možeš ti malo se promeniš? Možda da shvatiš šta je hemija u timu, možda shvatiš da je tim najvažniji, a ja uvek ću da branim tim, jer to je po vokaciji, mi treneri branimo tim, jel tako? Tako i sebe, da. I tu su neke stvari. Nema idealno, ne možemo, ja uvek koristim taj izraz, ne možemo mi da kupimo 12 Michael Jordana. Da. Ili ne može 12 Tonija Kukoča, ili 12 Paspalja, Divica, šta ja znam. Znači, to nije moguće. Imaju vodonoše. Kad su me pitali uvek, ja sam trenirao zahvalan što sam imao priliku da treniram najbolji igrače. I kad me pitaju o najboljim igračima, svi znaju koji su, a ja se sjećam ovih koji su mi pomogli i meni i mom timu da budemo prvaci, a za njih ne znaju mnogi. Vodonoše. Da. Koji će sve da urade za tim i radili za tim da bi mi bili na vrhu. Ja se tih igrača uvek se... Ovi koji su najbolji. Sad je bilo 25 najboljih igrača Evrolige, valjda su 15 koji sam ja trenirao. I svi znaju koji su ti. Ne samo ja, trenirali su ih i ostali, naravno. Ali bez ovih koji rade, ta reč je ružna, prljav posao, ali koji rade neke druge stvari. Rudari, tako je. Hvala. Bez njih nema, da. A znaš šta je, kod nas je u nogometu još, recimo smo pričali dole na ručku o Premier ligi. Ja često ti imaš dilemu tu, ja ne mogu kupiti krilo koje i daje golove i asistira i pomaže beku. Ta ide u City, ta ide u Arsenal. To su ti. Ti u West Hamu imaš tu dilemu, a hoćeš li ovo ili ovo, a imaš čak i još jednu dilemu da ti ili moram uzeti igrača koji se potvrdio na nižem nivou, iz Švicarske, iz Belgije, Hrvatske, Srbije, šta. I ja se nadam da će on moći dobro, podrazumeva se motivacija njegova će bude na drugom nivou, tačno. A i kvalitet. Ili nekoga ko je napravio to u Premier ligi, ali je zadnje 2 godine da li radi križnih ili pad forme ili nečeg razloga pao i ja se sad opet nadam da ćemo ga ja i staff moj, da ćemo ga uspjeti vratiti na taj nivo. Nije idealno. Slavene, ti si radio, ja sam ti to rekao, što ti kažeš na ručku, da si radio u ligi koja je pandan NBA-u. Engleska liga u fudbalu je nešto što je nevjerovatno i ja mislim da nema čovjeka koji voli fudbal da ne gleda englesku ligu. Svaka čast, naravno, i špansko, i bundes, i italijansko, ali engleska liga je engleska liga i to je nešto što je nestvarno. I organizacija i ti igrači, mislim, kad se pogleda kako to izgleda, rekao sam ti, meni želja ako postoji je da gledam finale engleskog kupa uživo i, na primjer, ovu NCAA finale koledža u Americi. I znam o čemu pričaš i malo pre smo pričali, ti si došao od tog nivoa da raditi u engleskoj ligi je nešto što je nevjerojatno. Eto, ja mislim da je to NBA u Evropi. I dobro, sad imaš svoj tim, imaš svoj stožer. Usput, kako da malo objasniš trenerima mladi, kako biraš stožer? Ima ono kao kod igrača, kvalitet i karakter. Tako i stožer. Njegov kapacitet i s druge strane lojalnost.
Da. Jeli, di biraš? Naravno da je bitno oboje. Međutim, Ja imam u stručnom štabu 3 čovjeka koji su sa mnom bili 7 godina u Fenerbahču. To je Vlade Andrović, Bata Zimović, kondicioner i Izquierdo, s kojim sam ja radio kad sam bio u Juventudu 1993. godine. Sad je 2025. Znači i ostali smo u kontaktu i onda sam ga zvao i dole smo bili. Sad ću primjer dam recimo malog Bogdana Karajičića koji je radio u reprezentaciji sa Igorom Kokoškovim. I meni ga Igor predložio. Ja sam rekao, ajde zovni momka da dođe priče i mi smo razgovarali 5 minuta. 5 minuta. Ja sam postavio par pitanja i rekao sam, ok, ti ćeš biti u mom stručnom štabu. Prošlo je nekih mjesec dana dok su oni igrali sa reprezentacijom i mene Igor zove, ej, šta se dešava? Mali me pita. Ja kažem, čekaj, ja sam rekao da je to u redu. Sam već rekao da je to u redu, nema šta više da razgovaram. Znači, meni je dovoljno 5 minuta kad sednem s nekim da ga odmah vidim koliko zna, koliko može i tako dalje. E sad, to je znanje. Ovo drugo, lojalnost. Znači, ja uspostavljam takve odnose da sam ja ravnopravan s njima. U smislu da ima pravo da mi kaže šta god hoće. Da ima pravo i na utakmici i na treningu. Naravno, ja te sve informacije primam, na kraju ja odlučujem i to je to. Imao sam sreću da gdje god sam radio, znači od Partizana pa preko Reala, preko Juventuda, Reala, pa onda u Benettonu, Panathinaikosu, Fenerbahču i ovdje sam radio s fenomenalnim ljudima. Sad, recimo, šalim se sa Nevenom Spahijom koji je trener u Veneciji. 2 moja pomoćnika iz Treviza su njemu pomoćnici. A ja sam s njima radio 1997. godine. I onda ja Nevenu šaljem poruke tipa lako ti je kad radiš s ovim mojima. Dobri smo prijatelji i tako dalje. To su sve divni ljudi, divni treneri. I ja sam uvijek govorio, da li ja zaista imam toliko sreće? Ja sam birao pomoćnike, naravno, nekad je bio jedan pomoćnik kad sam ja počeo. Sad je to stručni štab i tako dalje. E sad, kad sam odlazio, recimo u Juventud, ovaj koji mi je sad pomoćni trener koji sedi do mene, on je bio tamo, ja sam ga zatekao. Divan čovjek, uspostavili prijateljstvo, znači kao brat mi je. O Vladu već da ne pričam, odrasli zajedno igrali u Čačku, Bata također. Ova dvojica u Trevizu, predivni ljudi. Također sam ih zatekao tamo. Nisam ih ja birao. Ljudi su mi rekli, oni su ovdje. Je li to sreća? Možda je sreća, a možda i način na koji sam ja radio, da im ulijem samopouzdanje, da im kažem, ej, nisam ja čovjek koji će da od vas gleda, a vi meni samo klimate glavom. Ne. Čim mi to radiš, ja to precrtavam. Reci mi, napadni me, kaži, coach, ja se ne slažem. To je pomoć trener i to ti je prijatelj. A jesi li control freak? Je li sve trebaš znat ili delegiraš ljude i ti mi to radi i živio? Ne živio u smislu, naravno da je kontakt svakodnevni, ali da. Jel se petljaš u sve ono? Ne, ja sam filantrop. Znači ja volim ljude i ja verujem ljudima. I onda, ako je tako, verujem i njima. Naravno da poverenje nekad dovodi do toga da se razočaraš. Ja ne pričam samo o trenerskom poslu, u životu. Ali ne mogu ja sebe da promenim zbog toga što sam možda 3 puta udario glavom u zid. Bravo. Ne mogu. Mislim, nastavljam da volim ljude i voleću. Ali ti to iskustvo pomogne da ponekad uzmeš, što bi mi rekli, ručnu kočicu pa kažeš aha, dobro, ili da ti ta situacija da za pravo da razgovaraš. I da kažeš, izvini, ja sam u tebe verovao, a ti mi vraćaš na ovaj način. Aj malo da vidimo da li ti greš ili ja grešim. Jer razgovor je nešto što je najvažnije da bi se ljudi razumeli. I opet se vraćam ono što smo pričali, reći izvini kad pogreš. Mislim da je toliko lako, a ljudi to ne koriste baš često. Bravo. Viš, ja sam bio jučer, sam pričao, bili smo na ručku sa Nemanjom Vidićem, velikanom, i on govori samo profesionalizam. Samo profesionalci. Stavlja profesionalce, ne moraju biti niti prijatelji, niti tvoji. Ja govorim, ok, ali treba biti neki balans. Znaš, od tvog stožera. Trebaš, kad ne ide, trebaš nekoga s kim ćeš, ko će te zagrlit, ko će te utješit, ili ti njega, jeli, malo. Ja mislim da treba balans. Znaš kako, ja kad se završi utakmica u Euroligi, ja sam vjerojatno posljednji koji izlazi iz kancelarije. Uvek. 1001 razloga što ja malo porazgovaram sa svima, imam i konferenciju štampu i tako dalje, ali se nije desilo nikad da smo izgubili neku bitnu utakmicu da nismo ostali svi zajedno. Treneri. Ostajemo i pričamo. I to su ti trenuci kad oni znaju da treba budu tu sa mnom, znaju da je meni teško, znam ja da je njima teško i onda pomažemo jedni drugima.
I bez toga ne može. Surovi profesionalizam ne verujem. Ja Vidića mnogo volim, mislim da je fantastičnu karijeru imao, on ima verovatno iskustvo, ima neke razloge zbog to priča, ali ja ne verujem u to. Ja mislim da smo ljudi pre svega mnogo više nego što smo profesionalci. I da to poverenje između nas je nešto što je preduslov da bi se napravila i hemija u timu i da bi svi mi mogli da funkcionišemo na način. Ja veoma često na utakmici se naljutim na moje pomoćne trenere ili na igrače. I to je taj trenutak. I oni to znaju. Da je to taj trenutak i da posle toga završeno. Ćao. Ali ako ti ja ponovim 20 puta neku stvar, a ti 21. put radiš, ja onda moram da odreagujem. Ili također oni na mene. Slobodno mi recite, pogrešio si. Pa naravno sam pogrešio. Naravno da si u pravu. Šta je problem? Ko je čovjek koji ne greši? Jel ima takav? Ja ga ne znam. Točno. Ok, bravo. Recimo ti si... Mnogi treneri, pogotovo sad ovi mlađi, u bilo kojem sportu, ja igram tako i to je to. I to je to i dovedite mi igrače. Sad klub ne može 7-8 igrača mijenja da bi tebi, ti si s druge strane, ima tu primjer i to je i sadašnji Partizan. Ovo je nova ekipa, je tako sada. Da. Ali onaj Real sa Sabonisom, je tako. Vi osvojite prvenstvo, ode Sabonis, ti bez obzira što ste prvaci Europe, ti mijenjaš 10 igrača. Tako je. I daješ sa Sabonisom daješ 80 koševa, sa novom ekipom daješ 100 koševa. Jest. Znači, to je ta veličina široksi. Ne mora sve biti idealno. Ne mora biti idealno i drugo, model igre se pravi prema igračima. Ti imaš neke postulate kako voliš da igraš. Svi pričaju, košarci je to, a igramo dobru odbranu, trčimo, dajemo kontranapad, lak koš, hoćemo da publika bude zadovoljna i tako dalje. Bla, bla, bla. Svi su u toj priči, ok, ali kad dođeš na teren i vidiš ljude koji imaš, koji je to kvalitet i tako dalje, ti ih biraš, jeste. Mene su pitali posle tog Reala kako menjaš tim koji je prvak Evrope. Čekajte ljudi, otišao ovaj koji je najbitniji, oko njega se sve vrtelo. On je bio igrač koji je uživao da skine loptu, da da prvi pas, ovi trčao, njega mrzla pretrčava u napad. Kad pretrči u napad, sećam se jedne utakmice, stalno pričam to, Saragosa, 45 poena i 28 skokova. U košarci od 40 minuta. Znači, to se pričalo. Ja sam imao problem s tim, problem na treningu da udvajanja koje smo radili, da je on, ja to nikad u životu do tad nisam video. Nikad u životu, da on pre udvajanja, kao odbojku da igra, njemu dođe lopta on ovako, on je šamarao loptu. On je tačno trenutak kad dolazi lopta video ko je slobodan i da sam ga ja molio, aj molim te napravimo nešto slično na utakmici. Ti je uhvati, pa sačekaj da te udvoje, zašto coach kad ja to vidim sve? Šta da mu kažem? I onda, mislim, ta godina je bila nevjerojatna s njim. Onda nije imao tu povredu skoču zloba, on bi vjerovatno i dominirao i u NBA, ali bi bio čudo sa 2.20, sa tom brzinom glave, sa tom rukom. On je štuvirao 3 poena fenomenalno. Znači, fenomenalno. A 2.20 imao visinu. I da je mogu da trči malo brže. To takav igrač nije postojao. Promenili smo tim. Onda je došao na njegovu poziciju sad čovjek koji je sportski direktor Partizana, Zoran Savić i Lukas. I mi smo, a mene su inače te godine u Španiji prozivali kako igramo basket kontrol, kako ne trčimo i tako dalje. I da sam ja doveo Zorana koji je bio centar koji je mogao trči i upravo ovo što si rekao, preko 100 poena, ne znam, 8 utakmica u prosjeku i tako dalje. I onda pitanje, i šta ćemo sad? Šta sad? Ali kako ne shvate da to suština, šta imaš u timu? I to je to. I na kraju svi treneri u košarci će ti reći napad je fantastično, ali niko nikad nije da osvojio ako nije igrao odbranu. Istina. Verovatno će ti to kaži za fudbal. Imaš i Ronalda i Mesija, treba daš gol više, ali ako ga primiš lako, nije baš lako. Znači kad napraviš trening i igrate bez veze, ništa nije bez veze, ali kad igrate stavi 5-5 na skraćeni teren. Tako je. Stavi 5 obrambenih protiv 5 napadača, uvijek će obrambeni pobijediti. Da. Bez obzira što su ovdje ovi, ne, ali ovi ne možeš nikad dati koliko možeš primiti golova. Jasno. Ovi obrane nešto. Jasno. I dobro, ali svim tvojim, kako god igraš, da li igraš na više koševa ili igraš na manje koševa, isti je nazivnik, svaka tvoja ekipa, oni ginu. I ti, tvoja izjava je sve što tražim od vas je da date sve od sebe. Da, pa bez toga ne može. Mislim, motivacija, znači dolazimo do toga da u ovom broju utakmica
Ja znam da ne mogu sve utakmice igrati na istom nivou motivacijalno, ali to je sad ono što ja pokušavam da kod njih probudim i ono što mi imamo, ničija lopta, aj nek bude naša. Ako ti je lopta ovdje, baci na loptu. Prvo, ovi će te nagrade publika. Možeš posto toga i da promašiš i da izgubiš, bit će uz tebe, jer vide tu želju. Znači, to je prvi preduslov, ali to mora se ponavlja. Ne može to da se kaže jednom, dva puta i tri puta, to mora pred svaku utakmicu se kaže. Momci, idemo, mi smo Partizan, mi imamo sreću da gde god igramo, imamo naše ljude. Ja. Ali kakve veze ima? Gde god da igraš, prva i osnovna stvar je da se baciš za loptu, da ima želju. Kad se baciš loptu, pokazuješ želju. Ako pokazuješ želju, to znači da je tvoja motivacija na najvećem mogućem nivou. Motivisan čovjek nema limit. To ti kažeš, Onaj ko nema motivaciju, ne može da očekuje, ne u sportu, ne u košarci, nego bilo šta u životu ne može očekuje da će dođe do nekih visina koje je poželeo nekada dohvati. Ja, to svi znaju, ali to od tebe uspjeva. To ti uspjevaš. Ne uspjeva uvek. I sada počinje sezona. Recimo, govori, ti imaš tim, 15 igrača, ali tako? Da. To je to. Znaš, kad sam se ja pripremao za trenera, onda sam bio kod Wengera, koji je Arsene Wenger, famozni trener Arsenala. Ja mlad trener, idem tamo i on mi kaže, ovo ti isto kao da vodiš, kao da si menadžer banke. Ti si direktor banke. Imaš 25 mladih menadžera, imaju lovu, zgodni su, imaju auta, izlaze vani, ali imaš za projekt i treba njih 11. A znaš da će ti za mjesec dana biti projekt gdje će ti trebati novih 4, 5 ili koliko? Možda svih 11. Tako je. Kako ti motiviraš ove marginalne? Jer igrač osjeti koja mu je rola. Da. Nakon priprema. Otprilike se to iskristalizira, je li tako? Možda manje u košarci, više u nogometu jer je veći skvod. Kako ti te ne napraviš sretnima? Ne to, nego motiviranima da je apsolutno, da gori, da kad mu dođe šansa doće, da on to je razgovor na dnevnom nivou i mora da se osjete od prvog dana da su svi važni. Ja upravo to pokušavam da objasnim. I naravno, stara je priča da 15 igrača mi imamo u rosteru, jer je praktično svake sedmice su 2 ili 3 van, zbog povreda, bolesti i tako dalje. I onda naravno kad počne sezona, svi oni žele da igraju. Kako odmiče sezona i kako motivacija na nekim utakmicama je naravno manja, onda oni razmišljaju, valjalo bi da ja preskočim ovu. Kad taj preskoči tu, ovaj drugi mora da uskoči. Tako? I to je to. Iskoristi tvoju šansu. Pa kada iskoristiš, onda možda ovaj što je otišao, neće on biti više u prvoj petorci. Možda ćeš biti ti. To od tebe zavisi. Ja uvek govorim, minutaža na terenu ne zavisi od mene, zavisi od njih. Oni sami odlučuju. Ja, isto kao i publika, pa nisam ja naivan da neko ko igra dobro da ga vadim iz igre. Kužim. A pričali smo malo prije da su igrači sebični. Naravno sebični. Meni je jedan put Capello rekao, on je bio izbornik Rusije, ja sam bio trener Lokomotive i bili smo zajedno i jedan savjet mi je dao. Govori, reći ti samo nešto, govori, nikad nemoj igraču ništa obećati. A ti kad kupuješ igrača, kad ga zoveš, moraš ga privući nečim, je tako? Da, moraš da mu kažeš konkretno. Moraš mu slatke ono što mi kažemo, moraš mu bombone malo dati. Tako je. A kako ove top igrače motiviraš da rade ove dosadne stvari na treningu, 5-0, obranu i ove koje pravi igrači skuže jako brzo i misle da im ne treba to ponavljati po 100 puta. To jeste problem zato što ti koji su najbolji jesu najbolji zbog toga što odmah shvataju i rade. I onda im se objasni da se neke stvari ponavljaju ne zbog njih nego zbog drugih. Ali također i ti najbolji onda ih malo napraviš neko trik neki. Pa zovneš, ajmo odradite 5 dole, 5 down. I onda oni krenu, a nema napad 5 down. Ne postoji. A čekaj, gdje si pošao? Stani malo, stani. Mislim, triki, ali u suštini je da pokažeš i njima. I najkoncentrisaniji igrači greše. I to je cela suština. Od pokojnog profe, pa preko svih trenera, najboljih, uvek su svi govorili, i ja ću to da govorim mladim ovim trenerima, automatizmi. Kad imaš automatizam, onda je to.
Napada ima, kad pričamo o napadima, 5-5 na pola terena u košarci. To je nešto što je baš blokada i tako dalje. Moj bivši igrač, u ovom trenutku zaista izvanredan trener i veliki moj prijatelj, Šarunas Jesikevičius, kad smo se vidjeli veče pred utakmicu protiv njih ovdje, mi je rekao: hej, Željko, šta je ovo? Moji pomoćnici mi rekli: ti si prestao da igraš neke napade, igraš proste stvari. Da. Igram proste stvari zato što imam igrače koji mogu to da rade. Da. I cijela suština je, ajde da pojednostavimo, da ne bude i ovima koji manje kapiraju i ovima, da im bude svima što lakše. Ajde da uprostimo sve na tom nivou da svi možete radite sve. A kad dođe situacija da nam treba malo nešto komplikovanije, onda ćemo izaberemo ovih 5 ili 7 koji su sposobni to da urade. Ako ja stavim nekog drugog na teren, ne mogu ja da uperim prst u njega. To je moja greška. Što je on na terenu u tom trenutku? Ja to znam. Ja to razgovaram sam sa sobom. I ne ljutim se ja na to igrače. Znam da nije na tom nivou da može da odgovori. Ja sam imao igrača kad smo bili 2017. prvaci u Fenerbahčeu, Ehpe Udoh, koji je bio najleniji na treningu. Niko nije mogao da gleda očima, ni saigrači, ni stručni štab, svi. Ja sam obavio razgovor s njim i rekao: znaš šta, smetaš svima meni, ja znam šta ćeš da mi daš na utakmici. On se pretvarao u zver na utakmici. Takva koncentracija, njemu je bilo dovoljno jednom da se kaže: u odbrani igramo to ili u napadu igramo to. Čudo. Ali na treningu, lenj. Kad se podbaci lopte, kad igramo 5-5, to je drugi čovjek. Uzmi to od njega. Jel me to dovoljno do cilja? Jesmo pravi? Ajde onda, šta? Nemoj da ga tera. Imaju ovi koji, Darrell Middleton, nekad bio 40 godina, kad im dam 3-0 rastačavanje, on prvi zakuca lopti. Ja njega uvijek stavim u prvu trojku. I onda kažem: čekaj bre, ti imaš 18 godina, ti imaš 19, ovaj čovjek ima 40, on zakucava prvi sprint, a ti ne možeš zakucaš. Da. Različitost je čudo. 100%. Ok, pričali smo, tvoja pozicija je ta, tako. Igrači hoće doći kod tebe, hoće trofeje, hoće napredovati, hoće osjetiti šta je to s tobom. Ti si se lansirao na vrh i gore si, ti si zaštićen si. Zaslužio si sve to, ali zaštićen. Ne može ti ništa u startu. Do neke granice, naravno. Ni igrač, ni agent, ni predsjednik, ni mediji nisu baš da će se usuditi, jel tako? Navijači, naravno, da obožavaju krv, suze i znoj, idemo ovo i sve to. Ali probaj se staviti u glavu nekog sad novog trenera. Tipa Mourinho u Manchester Unitedu. Frajer je došao iz Sportinga, gdje je osvojio kraj Benfica i Porta u 3 godine 2 titule. Znači top. Došao je tamo loše i on izjavi, ne vi ste, nego mi smo najgori Manchester u povijesti. To je masakr, to je bacio si igrače pod autobus, kakva je to psihologija. Je li može danas u ovo vrijeme jedan trener tako vladat suvereno kao ti? Samo jednu stvar da objasnim. Zadnje 3 godine igrači dolaze ne zbog mene, nego dolaze zbog Partizana. I ja kad razgovaram s njima, kažem: uzmite malo, pogledajte gdje dolazite. Znam ja ko sam ja. I znam ja kad pričam s njima, ja sam direktan i ne obećavam, a da neću da ispunim. To je sigurno. Ali s druge strane kažem: uzmite malo, pogledajte utakmice Partizana. Pogledajte ovu atmosferu. Bilo koji igrač za ove 4 godine koliko sam u Partizanu koji je došao je presrećen što je igrao u Partizanu. Zato što smo mi najgledaniji klub na svetu. Zato što ta ljubav ne postoji. Ja stvarno mislim da je Partizan u tom specijalnom. Bili su i prije, pa nisu dolazili ovi igrači. I prije je bilo ja volim crno-bele i sve to. Jeste, ali bila su druga vremena. Bila je vreme korone i bilo je, Partizan nije igrao Euroligu. Sad se to promenilo. Znači ove 3 godine zadnje, bilo je naravno kad je Dule bio trener pred toga i mnogi, bilo je također u Euroligi utakmice koje su bile čudo i navijači Partizana su poznati po tome. Hoću da kažem, nije to samo moja zasluga. Zasluga je ovoga, pre svega ovi ljudi, navijači Partizana, prave Partizan time. Ali na ovo direktno pitanje, ja mislim da čak ni ja ne smem sebi da dozvolim tu vrstu luksuza da mislim da sam ja neko ko je nezameljiv i nedodirljiv. Samo što ja nikad sebi nisam dao za pravo i razmišljao da mogu da radim neki drugi posao sem ovoga koji radim.
Znači ja sam trener. U jednom klubu koji se zove sad Partizan, a pre toga je bio Fenerbahče, pa je bio Panathinaikos, imaju ljudi koji imaju neke druge funkcije. Znači ima predsjednik kluba i zna se šta on radi. Imaju sportski sektor koji zna šta radi. Ima uprava kluba koji zna šta se radi. Ovaj je zadužen za odnose s javnošću, port parol i tako dalje. Ja sam trener. Naravno da iskustvo koje imam može da pomogne svim tim ljudima ako me pitaju. I ja sam uvek spreman da razgovaram. I radio sam to. Čak i ljudima koji su mnogo ozbiljni u svojim profesijama, koji su napravili, da se ne vraćam recimo na braću Janakopulos, koji su napravili od Panathinaikosa šta su napravili, stariji od mene, zvali me kao njihovim starijim sinom, deo familije i tako dalje. Ali sam i sa njihove strane dobio poverenje da im neke stvari objasnim i ukažem i da kažem mislim da bi trebali da radim ovako. Mislim ja isključim da to mora tako. Jel? Šta hoću da kažem? Trener mora da bude posvećen onome što je njegov posao i da se ne meša, odnosno da se meša što manje u neke druge stvari. Nije trenerovo da se bavi time da li ga napadaju novinari, da li ga razapinju, da li su protiv njega iz bilo kog razloga, da li su protiv njega zato što su navijači protivničkog kluba, da li su zavisni, jer mi živimo u vremenu kad zavisti ljubomora vladaju ovim svetom, što je katastrofa. Ali sve ja to znam i ne bavim se time. Ja se bavim sa sobom, bavim se sa mojim stručnim štabom i bavim se sa igračima. I naravno, ljudi uvek koji su najvažniji, to su navijači. Ali bez udvaranja navijača. Da. Nego, vi ste navijači ako podržavate. Imate pravo i da kritikujete. Imate pravo da kažete, naravno, sve što mislite da nije dobro. To je dobro došlo. To nas motiviše. Ali tu počinje sve i završava se. Nećemo da prelazimo granicu onoga što je trenerski posao. Bravo, da. Sad dolazimo od tvoj odnos sa igračima. Koji je to? Koji je to i koji je jako širok i poznat ovako. Izjavio si, moj telefon je uvijek otvoren. Moj, od tim menadžera i od direktora, ali moj. Znam trenere iz Premier lige, neću govoriti sad imena, znam trenere koji da bi sačuvali svoj autoritet, on se u subotu utakmice, on se tek u petak spusti, sve manje takvih, ali ima, tek u petak se spusti na trening. Ili stane sa strane pa gleda trening. Znam trenera koji kaže osvojio je trofejni trener u Premier ligi, koji je meni rekao da on igrače, kaže mu, možeš mi pokucati na vrata 2 put godišnje, 2 put u sezoni. Nikad na dan utakmice, dan prije utakmice kad vidiš da ne igraš. Ne, 2 puta u toku sezone, ne više. Ti s druge strane, ja isto. Da. Sve. Da. Sve, daj. Ja verujem u to. Ja verujem da je kontakt sa igračima nešto što je mnogo važno i razgovor, naravno, individualni i timski. Nikad nisam sebi dozvolio da pričam sa igračem, a da pričam o drugom igraču. Da. I to je u životu pravilo. Ako neko on dođe... Tako je. Mislim da je to najvažnija stvar, da budeš otvoren. Ja sam uvijek gledao u oči i uvijek sam takav bio, da kažem ono što mislim. Ponekad se to nekom ne sviđa. Ali, Bože moj, to je život. Moramo da budemo svjesni da neko s druge strane ima pravo da ti kaže ono što misli. I ja sam prema igračima takav. U toku godine, zavisno od situacije, zavisno od trenutka sezone, s nekim s kim si imao izvanredan razgovor na početku sezone, moraš da ga podsjetiš na taj razgovor posle mjesec ili 2 ili 3 dana. Neko s kim si imao na početku problem, vidiš da si uticao pozitivno da se on promeni i budeš ponosan na to. Naravno da budeš ponosan. I meni je mnogo važno uvijek bilo da kad završim saradnju s nekim igračima, da i dalje ostanemo u izvanrednom kontaktu i ne znam koliko, 30, valjda 4., 5. godina koliko sam trener, pa retko koji igrač koga sam ja trenirao da i dan danas nije u dobrim odnosima sa mnom. Evo sad je utakmica bila protiv Monaka, Kalatis koji je bio dete kad je došao u Panathinaikos, 2011 smo igrali Final Four, ja sam mu rekao ti će biti najbolji igrač na Final Four. I malo mu je falilo, bio je Diamantidis, a sad je 2025. Nik pre utakmice dolazi se zagrali sa mnom, isto kao i Mike James koji je najbolji strelac. Nikad ga nisam trenirao, ali poštovanje. Šengelija 2 dana pre toga. Jer smo bili
zajedno, ja sam ih vodio na utakmici za Dražena Petrovića, koji je, ja to pamtim, protiv hrvatske reprezentacije igramo, on zove i kaže, mi smo Dražen tim, nemoj da izgubimo ovo. Ja to ne mogu zaboraviti, to je prijateljska utakmica. Da. Znači, on je meni pokazao tad karakter. Da. Ja sam mu čestitao, skupio ih, Musa i ta ekipa, Tavares koju sam vodio. I dobili smo hrvatsku reprezentaciju. Nebitno. Da. Ali smo dobili. Jer su oni rekli, ovo je Draženov tim. Jel vi znate ko je bio Dražen? To je to. Poštovanje koje imaš, valjda, mora da te čini zadovoljnim i srećnim. Da te ljudi poštuju. Naravno, da kroz godinu dana ili kad sarađuješ s nekim duže, dolazi do nekih teških situacija. A smo ljudi, pa ćemo se pogledamo oči, pa ćemo kažemo jedan drugom šta mislimo. Bravo. I da izađemo iz te situacije još jači. Je li to dobro i za tebe i za mene? A na kraju krajeva najvažniji za tim. Ma izvanredno. I ja isto tako pokušavam raditi, tako radim. A znači to je autoritet znanja. Tako. Prije trener dobija autoritet po poziciji. Tako. Jel misliš da u ovim novim vremenima, jer opet se vraćam na ono, ti si ovdje, rekao sam ti na ručku, ti i Jokić, da dođete sad u Barcelonu. Ne tučem ja što mi kažemo slatke, nego to je realnost. Objektivno, ti i Jokić, da dođete sad u Barcelonu. Pa to je tu. To je autoritet, tu je s njim, razumiješ? Nije on sad, ajme majko, šta ću ja Jokiću reći, je li ja mogu nešto Jokić, on je šef. Ne, a taj autoritet ipak se malo promijenio, znaš. Očekuje se od trenera da ima apsolutni autoritet, a nema ga, ja kažem da je sport samo refleksija života. Nema ga ni teta u vrtiću, nema ga ni profesor u školi kao prije, nema ga ni policajac, pa nema ga skoro, pa i roditelj ima drugu vrstu autoriteta danas nego kad smo mi bili. Znaš, malo je, jel te smeta ovaj novi mentalitet, malo onaj, nije me briga, mi smo neki partneri, deal i ovo. Generacijski jaz je nešto veoma važno. Ja sad se vraćam na moj početak. To su bili ljudi s kojima sam ja delio slačionicu i lako mi je bilo. Sad, ja treniram sinove od igrača koje sam nekad trenirao. Dotle daš? Da, a sad, da li će sačekati nekog unuka? To je, treba bi da radim par godina još. Ali šta hoće kaže, naravno da taj generacijski jaz je drugačiji. Ja pokušavam da se spustim na njihov nivo. Da ono što mladi ljudi sad žive, da ih shvatim i naravno da život je toliko lep da kad se neko smeje, to zadovoljstvo koje smeh izaziva u ljudima je nešto što je mnogo važno. Ja pokušavam, ja znam da izgledam na utakmici strogi i tako dalje. Ja sam van terena totalno drugačiji čovjek. I pokušavam da s tim mladim ljudima razgovaram o temama za koje verujem da je njima interesantno. Naravno, nekad uspijem, nekad ne uspijem. Treba da pokucaš na njihova vrata i da ti oni otvore vrata. Kad ti otvore vrata, onda je mnogo lakše. Nekad ih drže zatvorenim. Jer imaju možda to, trener, on ima autoritet, kako ću ja sa trenerom i tako dalje. I onda kad vide, kad prođe neko vreme, ja obožavam zato te večere, ručkove, kad neko od nas, a ja, na primjer, na početku sezone stalno zakasnim, pa platim prvu večeru i onda se tu skupimo, izmešamo se i popije se malo pićence i pričamo ljudske priče. Da i oni vide, ja sam jedan od vas. Tako je. Mi smo tim. Da smo mi, a ne... nisam ja. Nisam ja i vi. Ne, mi smo tim. I uvek ćemo budemo tim. I što pre objasniš, onda ti je toliko lakše. Naravno, taj generacijski jaz postoji i postojaće. Sve se slažem s to što si rekao. Vremena su se promenila. Nekad smo mi... Nismo imali previše mogućnosti šta bi mogli da radimo u životu. Sad ove generacije. Ali također pokazuju i ovi najbolji igrači da i u ovom vremenu posvećenost je opet ubedljivo najvažnija stvar. Sigurno. I to je ono što čini razliku među jednakima. Da. Upravo to. To bi bilo sve u ovom specijalnom izdanju Neuspjeha prvaka sa Slavenom Bilićem. Drugi dio razgovora sa Željkom Obradovićem pogledajte na Areni Sport 1 3. ožujka u 20 sati. Kad gledaš ove kratke isječke od tebi, ljudi će reći, pa i ti nekad kažeš da djeluješ, da sam sebe iznenadiš, šta je ovo? Tako je. Recimo ono Aleksa, ili sad ova najnovija, hoćeš da ti razbijem tablu. Ja sam pokušavao igračima da objasnim, uvijek objašnjavam, dok ti pričam, interesuješ me. Ja uopšte ne mislim da je kraj sveta sutra da budem smenjen. Ne bi volao da bude u Partizanu, naravno.
Moram jednu stvar da ti kažem, ti ako ne budeš hteo da se baviš trenerskim poslom, ovaj ti posao ide fenomenalno. Ti si enciklopedija, čovječe. Željko, za kraj ja moram nešto reći. Stvarno si jedinstven. Nikad poraz, samo lekcije. Pogrešan put, 100. put, stoji prvi prava vrata, jer sam šampion neuspjeha prvaka.